pomaže Bog, deco Božja. Hristos među nama. Evo, dođo smo do jednog divnog dana u 19. nedelji po duhovima, koje Bog stvori i Bog blagoslovi. To je petak. Pa ćemo i za petak reći jedno duhovno zrnce. S kime ću uporediti ljude ovoga roda? Govori Gospod u Evanđelju po Luki, 7. glava, to jest pita se Gospod, 31. stih. To jest, Gospod govori o nevernicima. Gospod to pitanje postavlja kao u nedoumici. Zar mi nećemo još više biti u čuđenju povodom javljanja neverja? Mi smo začuđeni pred nedoumicom. Kako ići protiv svestrane očevidnosti? Međutim, ipak idu. Što se Satana protivi, nije čudno. Samo ime je takvo, protivnik istine i dobra. On jasno vidi da Bog postoji, da će mu suditi i da će biti osuđen. Da mu je kazna već pripremljena. Pa ipak sve ide protiv i ne radi čega drugoga, nego samo radi zla. To jest, na veću svoju pogibao. Zar ne vlada isti duh bogoborstva i u onima koji ne veruju? U krajnjem slučaju, po pojmovima koje imamo o duši i njenim dejstvima, neverje je pri svojoj očevidnoj osnovanosti vere neobjašnjivo. Neobjašnjivo je i ropstvo grešnika grehu i nakon što jasno uvidi da ga greh vodi u propast. I do takve se samo protivrečnosti dolazi. Samo oni koji ne veruju i strastoljubci odbacuju postojanje Satane i nečistih duhova. Oni kojima bi više od ovih priličilo da su na njihovoj strani, sasvim odstupaju od njih. No, zar nije i samo to mišljenje od nečistih duhova? Tamni ljube tamu i uče govoriti da ih nema i da se u naravstvenom svetu sve vrši samo od sebe, bez njihovih zamki i lukavstva.